I pozdrav svima ljudi, evo nas opet na Ilija Gaming kanalu posle više od, to je manje od godinu dana. Pošto je meni publika stvarno najbitniji deo, ja samo zbog vas snimam, video sam šta mi pišete na Patreonu, vidio sam šta mi pišete na LinkedInu, tako da odlučio sam da sasnim jedan video i tako ću direktno da vas uključim u direktan proces budućeg odabira videa i selekcije, tako da sad ću da vas uključim u live debatu. Ovo je nikad pre viđen footage, tako da ovdje imam dvojicu ljudi koji su sa mnom, koji su došli na audiciju za posao. Obojica se takmiče za isto mesto i samo ima mesto za jednog. Moj backroom staff je ogroman. Ova dvojica se takmiče za mesto mog nabavljača, da kažem, prijateljica, drugarica, ne želim da, možda me ne razumete, ali nije kao što zvuči, ali mislim na kurve. Tako da, sad će obojica da se predstave, to ja ću da ih predstavim, poslije da mi objasnim šta ko može da ponudi i kameran približi se. Kameran udalji se. Tako. Znači, sad ću da predstavim obojicu i vidjet ćemo šta ko ima da kaže. Znači, sa moje desne strane je Hans. Guten Tag. Halo, ćao. Sa moje leve strane je Johnny. Bonjour. Tako da sad sam ih samo predstavio i sad ću da im postavim par pitanja koje su meni ključna i da vidite kako ide proces regrutacije pre trenažnog dela ili je trening u stvari. Tako da sad ću da vam predstavim mog prvog, on se prvi prijavio. Znači, prvo neki osnovni podaci. Koliko imaš godina, odakle si i jednostavno, čime se baviš, hobi i to? I'm 20. Ja sam iz Cannes. Ako niste znali, dom filmova, filmski festival. I ja se bavim nabavkom svežeg mesa, ako razumete. To je bio moj san od uvek, ali nikad nisam mogao da nađem pravu osobu kome treba ekskluzivno stvari. Ali Ilija je veoma velikodušno ponudio tu poziciju i ne želim da mi neki take my job from me. Tako da, ako se sve dobro završi, Francuska će opet pokazati da je bolje od šta god je to. Dobro, sada da pitam Hansa da se predstavi. Koliko imaš godina, odakle si? Guten Tag. Ja sam Hans i ja sam iz Berlin. Ich habe 25 godina und ich volim Mädels. Ja. Und Ilya hier je mein Freund. I ja hoću da hilfe njemu. U redu. Bez dodatnih komentara. Znači, obojica ste se lepo predstavili, sve smo razumeli. I sada, znači, par pitanja koje imam da postavim pre nego što odlučim ko će da bude moj dobavljač robe. Tako da, znači, prvo pitanje bi bilo odakle vi planirate da dostavljate meni tu premium osoblje, zato što Ilija Gaming voli da se zabavlja. Tako da, prvo bih htio da postavim pitanje vama. Pa, većina amatera uzima svoju robu iz Saudijske Arabije, Amerike. To su tako out mesta. Svi znaju da najmodernija roba i naj-in stvari dolaze iz Estonije. Devojke koje imaju 18 godina i obučene su non stop od grla pa do kraja njihovih prstića na nogama. To je cako in,
vi ne biste razumeli modu u Parizu, ali verujte mi, ja sam profesionalac. Tako da, što se mene tiče, ja znam sve najbolje dilere, mislim, goste koje iz, dakle, Hans, šta ti imaš? Pa, te nove mode iz Estland, to je Scheiße. Aber ja moram pokazati Mädels aus Hamburg, Berlin, znači Heimat, domaće, Hamburg, Berlin, Wien, Frankfurt. Tako da nemam ja tu Lieferung, aber nur das najbolje. Vidim da ipak nisi amater. Merd. Sviđa mi se što imam dva kandidata koji se bore za svoje mjesta. Tako da sad bi im postavio još jedno pitanje koje bi glasilo koja je cena? Koja je cena? Jednostavno pitanje. Koja je cena? Pa naravno, kvalitet mora da košta, u suprotno možete da uzimate kineska sranja. Ali Kinezi isto imaju dobru robu. Kinezi ipak imaju dobru robu, također pogotovo sa Tibeta, ali to je drugi put. Ali preporučena cena za moje usluge je oko 300 do 400.000 evra. Naravno, Po čemu? Po osobi. Mislim, alternativno, ako je cena problem, možemo da pređemo na 300 do 500.000 tengija. Ali to je za baš ekskluzivnu robu iz najekskluzivnijih delova sveta. Pošto dosta gledalaca ne razume šta je tengija, koja je jačina tengija? Jedan teng je otprilike jedna žena iz Kazahstana. Tako da. Dobro, jasno. Na čisto pitanje. Cena. Was kostet das? Okay, also, ich nicht Bullshit kao Frankreich. Ja dolazim na punkt i bei mene je razlika u alter. Euterium. Znači 12 bis 14 für 300 Franke, a 14 bis 17 5. C'est impossible! Where are you finding these prices? That is incredible! How did you get that? Who are you working for, actually? Pitate za koga radiš? Ko te posla? Koja agencija? Agency. Der Agencija. Firma, welche Firma, de Firmen. Genau. To je Deutschland Firma namens Hubert, Prubert, Mubert and firma lokacija firma u USA. Aha, comprends tout, ils sont montés par l'argent, morti moche! U redu. I posljednje pitanje je, na šta su sve spremne devojke koje ćete vi meni da dovedete u moju sobu ili na druge lokacije? Znači, evo opet možemo krenemo od gospodina. Kao što sam pre rekao, devojke su veoma ekskluzivne, tako da su naravno ispraćeno trenirane. Što više, radio sam s jednim klijentom, ne smijem da kažem ime, ali je bio bi veoma sad ako bi saznao ko je, zato što je veoma serious person. And they are willing to do
anything. Šta više, imam još jednu klijentelu koja je radila za, opet ne mogu da kažem ime, koga jebe, prezident Trumpa. I šta više, mogu da vam kažem da prezident Trump ima jedan veoma lijep zlatni tuš. U svakom slučaju da, devojke su spremne za sve. Isto pitanje za Hansa. Ja. Meine Devojke, sie haben Klasse. Ja? To mi je bitno. Genau. Und ja, Trump, dies, das. Aber meine wurden speziell von Adolf selber spezialisiert. Selber Ausbildung. This is it. I cannot work in these conditions. You! Ti ćeš zažaliti ovaj zad. Zauvek! Francuzine zaboravljaju. Nikada. Znači, izgleda smo dobili... Lutsch meinen Schwanz. Ne znamo šta znači ovo. Znači, izgleda smo dobili svog pobednika i novi zaposlen, ali pre potpisivanja ugovora samo hoću da proverim sa svojim backroom timom da li su oni zadovoljni sa mojim novim zaposlenim. Gospodin Hans je zaista ispunio moje očekivanja. Ja sam stvarno očekivao nešto manje i nešto od drugog kandidata koji je to nažalost City, kako je neslavno otišao njemu na dušu, ali gospodine Hans, svaka čast. Ja mislim da sve što je Hans rekao apsolutno doprinosi radu ovog kanala, ove institucije i potpuno sam zadovoljan njegovim izborom za našeg novog saradnika. Danke schön. Gospodin Hans je dokazao kao jako potencijalan kandidat, što je i zaslužuje stvarno da bude poštovan saradnik ovom gospodinu, ovom plavom ovdje ili. I stvarno, ja imam sve komplimente za njega, stvarno zaslužuje i da bude bolji od onog Francuza. Vidi se po njemu da ima pojma i ja sam siguran da će on da mu nabavi kurve koliko god ovaj poželi. I stvarno, još jednom, svaka čast Hanse, oduševlja se. I ovaj plavi tu je oduševlja, tvoj šef. I nadam se da će da ima kurve koliko god bude teo. Danke. Znači, izgleda smo našli pobednika. Hoću samo da kažem da je ugovor će bude potpisan posle, ali kod mene i to što svi mogu da potvrde je verbalni dogovor isto kao i ugovor. Tako da, hoću samo da kažem jedno. Hans, willkommen to the team. Für das Vaterland. Za domovinu. What? Bazen je dalje dobar. Iskloni tu kameru. Izvinite gospodine, da možda imamo vaš komentar na ovo što se desilo sada? Gardijene, ne zajebavaj me. Pa ne zabavam, Znam gdje živiš. znam ja, ti živiš. Gospodine Francuz, šta je vas nateralo na to da vi pobegnete iz bazena i istrake? Ne želim da se borim sa upstartovima koji samo imaju dobru kompaniju iza njih, koji nalazi sve njihove dilove. Uopšte nema profesionalizma tu. Francuz, ajde izađi. Da, se si ti pokazao što Ajde. trebaš. Raus. Ima i bolje od tebe u tome. Ali hladno je. Raus! Evo ti bicikla i odvezi se. Raus. Samo to znaš da voziš. Pozdravi Makrona. Evo ti tvoja bicikla i napolje iz bazena. Ne moraš da se vratiš. Und es heißt Slavimo pobedu. Deutschland. Erika. Ne znam kako se dabuje ovako, ja znam ovo da radim, ali umim i ovo. To je bilo to što se Danke. tiče ovog videa, znači imamo još jednog novog člana Ilija Gaminga. Danke fürs Zuschauen. I to je bilo Danke to für die što ganze video. Liebe. Ich liebe euch. Deutschland, Berlin, mein Heimatland. Und? Treba da kažeš Ilija Gaming. Danke an Ilya Gaming. On mir sehr geholfen, um meinem Leben.
Danke.